Pozdrav ljudi, znači danas posle one zadnje epizode, kao što sam vam obećala, igramo Ender Games Fusion. Pretpostavljam da mnogo ljudi zna šta je to. Znači evo, dobili smo 64 zlatne jabuke i 4 šteka ovih besput bisera. Ova mapa je da se pomoću ovih bisera teleportirate na druga ostrva. Mislim da ima oko 30 ili 20, ne znam, tako negde ostrva koja će svaki put biti više udaljenija jedno od drugog. Tako da, bit će duge epizode, jako duge. Mislim, možda će epizode biti po 7-8 minuta, ali po duge mislim na dugačke. O bože. Mislim da će biti puno. Kako ovo rupčaga. Aha. A ja sam ti profi, brate. Evo tu ja ovo razbijam, brate, ono ekstra, čoveče. Jej. Znam da sam početnik, što se mene tiče, ja sam evo, ne znam, baš sam dosta prešla za tako kratko A čim se pohvalim, ode mast u propast. A čim se pohvalim, tako ti to ide. Nikad ne pohvaljujte sebe, nego samo pokudite sebe. Ako ja uzdišam ljudi, znate da je to znak da ja kiptim. Da u meni kipti vulkan besa. Tako je, bre. Stani, bre, gde ja stojim? Ček da vidim. Ja stojim na ivici. A bež, bre. Hajde. Ma daj, brate. Nije fair. Čoveče. Nervira. Ajde, ne mogu. Skoro ni ovo prvo već ne mogu da pređem. Samo mi dođe da se obesim sad. Ozbiljno. Ja sam poludela da možda nisam pila koje pivo. Šalim se, bre, nisam. Jedino alkoholno, u stvari, ja nisam probala nikad jedno alkoholno piće. Jedino što sam pila je Coca-Cola. Mislim, da se ne računaju sokovi. Su Coca-Cola i i šampanjac za decu. Ajde. Pustimo mi priču o ovim pićima. Mi ovdje crkavamo ko na ovom maratanskom polju. Tako crkavamo. Je, bre. Nemojte slutiti ako se ovdje mnogo isfelu jem. Ne znam šta mi je danas, mislim znam šta mi je, legla sam u 11, pola 12 i ustala sam u pola 7, tako da se nisam baš naspavala nešto. Dok nisam legla da spavam, ja sam nešto briljirala na ovom YouTube, tako gledala neke klipove i ujutru sam ustala i onda sam krenula da snimam, mislim ne da snimam klipove, nego ideje za ove klipove šta da snimim. Danas je izašao klip kratka najava za Minecraft, naravno. Evo sutra će da izađe i ovaj klip. Tako da, super.
Znači ja kad sam... Što ja ću da zanemarim ovo što padam, ja ću samo pričati, zato što već me smara da se stalno dere. Da, ja čim kad sam dobila Minecraft, meni prvo bilo da ja počnem samostalno preživljavanje i uskoro će biti taj klip. Vi mi napišite u komentare da li da ja počnem da ja počnem ponovo preživljavanje ili da snimam ono preživljavanje koje sam ja već odavno započela. Tako da pišite mi u komentare šta biste vi hteli da ja radim. Zato što ono što sam ja napravila je jako dobro. Znači napravila sam jednu ogromnu kuću, a baš jednu jako veliku kuću. Još mislim 2 ili 3 kuće. Time set day, pošto pada noć. Ajde sad da pogodimo ono. Ajde. Prošli put, ne, to nije bilo prošli put, to je bilo koji ko zna put. Sam iz prve prešla. Hajde bre. Istočne sve perlice, šta su ovo, biserina ovo. Ajde bre. Hajde, besput bisa, valjda se tako zove. Prebaci skroz tamo. Ajde. Ne. Da mu ovaj padne dole. Kroz onu rupčagu. Ajde. Što je za Bog ovo sad? Bog te. Sklanjaj se od te rupčage, ako upadneš ja te izbavljati. Tako je bre, neću. Baš šta sam rekla. Kada stignemo do onog ostrva gde smo prošli put crkli, tu će biti kraj epizode i u sljedećoj epizodi ćemo naravno nastaviti. Dobre, ciljaj sada. Stani, sad moram da preskočim, ali moram. Hajde. Tako je bre, mačko. Dobro ljudi, to je to. Uskoro snimam novi klip, tako da, poz. Ćao!